Nepisano pravilo. Nepisano pravilo. Novog doba. Je neprestano. Tu ne treba pravilo da znači da ne da znači to ne mora da se označi kao pravilo, da se pravila konkretno napišu na na nekom papiru ili nekoj površini, kao što je to bilo u Svetoj knjizi sa 10 zapovesti. To jednostavno je fluidno, u tom smislu da to neprestano lebdi. I u novom dobu drugarstva i zajedništva, i svaki novodobac, kad jednom otkrije uživalačku moć, moć uživalačkog načina života, on to lako ne ispušta. Zato je tako lep svet, svemir. Život je lep, život je cvet, život je lep, svemir je lep, divan. Uživalački način života je to. Neprestano, pričao sam malo pre, video, o ključu. Neprestano isijavanje dobrote, podrške, pomoći, ljubazne sučnosti. Pristojnosti, izricanja lepih, prijatnih reči, činjenja prijatnih postupaka, dela, zamišljanje, stvaranje umu, lepih vizija i misli. To je to. A lako je, prvo je, lako je, prelako je da se do tog stepena dođe. Iako imaš slobodnu vodu, imaš mogućnost da načiniš šta god hoćeš, ali ovo je put, mali put, putić do stepena razvoja uživalačkog načina života. Do stepena razvoja svesti i uživalačkog načina života. Možeš ti to, lako je, prelako je. Samo koristiš staro odopće, obrećam se tebi, dragi čoveče, draga žena, drago momče, drago devojče. Samo koristiš učitive reči, izričeš učitive reči, pristojne i ljubazne reči. Samo činiš učitiva, ljubazna, pristojna, korisna, sve korisna dela. Samo zamišljaš sve korisne vizije, ko će više svima koristiti, odnosno svi će moći da koriste, a ne samo ti. Tako da, možeš ti to, lako je, prelako je. Nepre, zapamti, starodopće, no, dragi čoveče, draga žena, drago devojče, drago momče. Neprestano isijavanje dobrote, prijatnosti, ljubaznosti, učtivosti, pristojnosti.
veselja, radosti, poštenja, pravednosti. That's it. That's all. You know, živalački način života je lako i prelako dostičan. Hvala što pratite, čitate, gledate, slušate. Mikroben TV, motivacija, svesnostika. Vidimo se, svako dobro.